Krvnički ga pogodila flašom u glavu. Ermina besna nasrnula na mensu Rajdarpašića uživo u emisiji. Obezbeđenje. Dok je Ermina Pašović govorila, Mensur je sve vreme dobacivao što je nju izbacilo iz takta, pa je rešila da se fizički obračuna sa njim. Ermina je u jednom momentu iz čista mira potegla flašu i gađala Mensura, koga je pogodila u glavu, tako da obezbeđenje nije uspelo da je spreči u napadu. A Ajdarpašić se smeškao provokativno provocirajući je i dalje i praveći se da mu se ništa nije dogodilo. Iako je strogo zabranjeno čak i polivanje, a ne fizički kontakt, produkcija je munjevito reagovala i kaznila Erminu nedeljnim honorarom. Doduše, Mensurovi fanovi su besni jer smatraju da je diskvalifikacija jedina prava kazna za Erminu, kako bi se dalje nasilje potpuno izbacilo iz upotrebe u zadruzi.